Dragi prijatelji, nalazim se u Sokobanju. Nisam više u Novi Sad. Životne obaveze su me dovele ovde i moram malo i u Sokobanju da budem. Sokobanja je inače prepuna, ima premnogo gostiju, ali je fantastično. Evo, to je park u Sokobanji. Prepunje. Ja ću malo prići bliže da vidite ove prelepe, krasne cvetiće. Pa to je moje rodno mesto. Ja sam ovde rođena. Tu imam mamu. Zbog obaveze prema njoj, ja sam morala doći iz Novog Sada malo da budem ovde. Kažu danas da u Novi Sad pada kiša, a ovde je, boga mi, lep i sunčan i dan. Doduše ima malo i oblaka, ali za sada nema kiše. Evo još jednog prekrasnog cveća. Vidite sa koliko je ukusa ovo zasađeno. Fenomenalno. Ovo je tursko kupatilo, tako ga zovemo. Naravno, nalazi se u samom parku. Ja ću prići malo bliže da možete da pročitate šta na ovoj tabli piše. To je to. Sve ovde vapi za nekim lepim renoviranjem, ali dobro, stići će na red. Sad je negde oko 10 sati ujutru i to je centar Sokobanje. Planina Ozren, malo se naziva između ovog drveća. Milošev konak, tu sam ja imala nekad opšte tehničko obrazovanje. Ali još jedno predivno cveće, spomenik, i tamo se vidi moja osnovna škola. Ja sam ovde završila osnovnu školu. Prići ću malo bliže da možete da pogledate. A sve je tu. Crkva. Crkva. Pravoslavna. Jer ovde uglavnom su pravoslavni stanovnici. Moja osnovna škola. Tu sam ja završila osnovnu školu, a onda sam naravno otišla u Zaječar, srednja medicinska, više u Beograd i dalje sam nastavila svoj životni put. Park. Šetalište. Dragi prijatelji, lep i topao pozdrav i sunčane i prekrasne, ali prepune Sokobanje.